Ćao svima, dobrošli na Kojoto vlog. Danas je četvrti dan kako ne jedem šećer. I danas je možda bio i najnaporniji dan za mene, ali ne zato što ne jedem šećer, nego zbog eksternih faktora. Naime, danas sam morao do grada, završao neke poslove i onda se zove majka izrazila želju da ode do frizera, što nije nikakav problem, daleko od toga. Ali samo da sam me prošli put kad sam me vozio do frizera zaboravio, to jest ne, nisam me zaboravio stvarno, nego sam nisam došao na vreme po nju. Onda ceo taj moment sa beogradskim saobraćajem i onim frizerom koji je u centru grada, obavezama koje su se prolongirale, ljudi koji su mi kod kojih sam išao, koji su me forsirali s njim na vreme, kao da ima nešto posla, a posle se to nije desilo. Milion tih stvari mi je tako uništilo raspoloženje danas, a ja nisam ni pomislio na šećer. Znači, ni pomislio na šećer. Ne znam to dobro ili loše. Ja to računam kao dobro, ali sam bio toliko besan da me je devojka pitala kao, jesi nervozan, kao to zbog šećera, kao ćeš to pojedeš nešto slatko. Znači, kao osoba koja me stvarno podržava je bilo u fazonu užasan si. Šta sam danas jeo? Danas sam pojeo sendvič u gradu. Moram da pohvalim gospodicu koja mi je pravila sendvič. Jako lepo je uzela, prvo moje pare, onda je tim istim rukama gurala, moj suvi vrat. Ja nisam stvarno gadljiv, ali brate, pare. Onda posle toga sam pojao slatak one zelene buranije sa nekim sirom i sad će biti neko mesište sa nekom zelenom salatom. Tako da, nije to kao paleo, nije hrono, bili su neki čvarci. Ono što je jako interesantno, nisam gladan. Znači, ja nikad nisam gladan, gotovo uvek. Gotovo retko sam gladan, ali kad sam nervozan, onda sam gladan i to nije glad od gladi, nego glad od nervoze. Sada bukvalno nema osjećaja gladi. I mislim da upravo taj moment jako bitan, znači ceo ovaj aspekt koji se dešava oko mene je dobio novo značenje u mom životu. Ja, dok sam se pre par dana kad me devojka prvi put zamolila da držimo no sugar diet, opirao je bio nervozan i besikao, neću. Sad sam shvatio da je ovo dobra stvar. Ne samo da je dobra stvar za mene, nego je dobra stvar za moje zdravlje. Mislim, ja sam toga svestan, zato sam i krenuo s ovime. Ali mislim da je dobra stvar i za moje mentalno zdravlje. Mislim da sam ja previše često kad sam nervozan odlazio u to da pojedem nešto slatko, nešto šećerno, nešto što onako mi daje radost i sreću i energiju. To nije dobro. Mislim da se nekim problemima treba suočiti, mislim da se treba suočiti direktno sa njima i prevazići ih, jer generalno gledano ako to ne uradite izaziva anksioznost. Ja sam danas ceo dan nervozan i besan, što jednostavno ne umem da se na pravi način suočim sa svojim problemima i ne umem da kažem nekim ljudima, ljudi, trošite mi vreme, ostavite me na miru, jel imate društvene konvencije, nećete da uvredite prijatelja, nećete da uvredite nekoga koga možda ne poznajete. I ja mislim da je to definitivno jedan od problema kod mene, pošto ja sam prilično učtiva, ja sam ovako divlji i kad znam nekoga volim da se zjebam i šalim, ali kad nekoga ne znam, prilično sam učtiv. Znači, što se tiče dijete, režim ishrane napreduje super, nemam nikakve želje, sinoć sam napravio sebi bobičasto voće, znači maline, borovnice, još par stvari sam pomešao, stavio sam onaj sir, stavio sam jednu kašiku, vanila ekstrata, sve sam to dobro zamešao, moram da priznam da je bilo fantastično. Znači, bukvalno je bilo fantastično i totalno, znači, kad sam to pojao, nikakvu želju srećenu nisam imao. Savršena kombinacija kiselo-slatkog, moram sam da malo meda, pošto mi je bilo previše kiselo, ali ne puno. Savršena kombinacija, znači, bukvalno bi mogu da živim na tome. Jako mi je drago što sam to probao i mislim da će mi to biti u letnjim varijantama, će mi to biti neka vrsta zamene za sladoled, čisto ne preterujem, sa sladoledom. To je što se tiče ishrane. Sad mi nešto pričamo što se tiče roditelja. Znači, ja imam korektan odnos sa oba roditelja, naravno s majkom malo bolji, sa otcem malo loši, jer to nekako tako ide. Čisto, teo bih da kažem vama, koji me pratite, koji ste mladi, ne ovim maturim konjima, oni to već znaju. Znači, roditelji što su stariji, to su veća deca. Mislim, ja ne znam kako ću biti, ja imam 47, nemam dete, znači, kad budem imao 70, moja deta će imati ako Bog da 20 godina, ako budem imao 70. Ja kapiram će da ludi od mene, jer ću ja stalno nešto je objašnjeno, da je smaram, da je pričam, da je razlažem, da ona to shvati, da razume. Kapiram ću biti dosadan kao proliv.
Svi koji ste mladi, koji imate tipa, ne znam, ono, tinejdžerske godine, 15, 17 godina, 18, 19, ne smaraju vas roditelji što im je dosadno u životu. Oni vas smaraju jer im jednostavno vide da ćete i vi napraviti neke slične greške koje su pravili i oni. Koje svi mi, nažalost, pravimo, bez obzira na godine i bez obzira na pamet. Neke greške se ponavljaju ono kao u životu i to su greške iz kojih se, nažalost, i na sreću najbolje uči. Nažalost, jel bole, a na sreću, jel nakon njih naučite. Gledajte da ponekad poslušate šta pričaju. Ne kažem da će uvek tu vama zvučati logično, pogotovo arogancija mladosti je jeziva. Arogancija mladosti je najgora stvar na svetu. Mislim da znate sve da ste najpametniji. Ali poslušajte ponekad šta pričaju. U velikoj većini slučajeva roditelji su ti koji vas i najviše vole i ono kao vaša dobrobit im je najviše na umu. Jednostavno to je nešto što je i biološki, a i da kažem kulturološki i ovako na sve načine je prilično logično. Tako da eto, to je ono kao danas od mene, znači da rezimiramo, dijeta je okej, dijeta, režim ishrane je okej, ja sam besan i nervozan kao pas, i ono kao roditelji su kao deca, ali ih ponekad treba razumeti. Vidimo se sutra. Moj vlog mi baš nešto nije išao, moram da priznam, ali obećao sebi ću snimati svaki dan jedan vlog i on definitivno nije ispao kako bi ja želao, već treći, drugi put da ga snimam, treći, ne, nije ni bitno. I se zove pustit ću ga ovako kako jeste, a vi ostavite u komentarima šta mislite o mojoj današnjoj epopeji. Ćao!